Pjevačica se javila svojim fanovima putem svog Instagram profila i tom prilikom im je otkrila šta ih je sve zanimalo. Ona je otkrila da se sada odlično osjeća i da je započela jedno važno poglavlje u životu, a to je samostalan život u novom stanu kome se dosta posvetila i trudi se da ga dekoriše na najbolji mogući način. Kada je reč o ljubavi, tu se još uvek nije oglašavala. Teodora Džehvervić i MC Stojan objavili su duetske pesme koje su najavljivali već duži vremenski period. Oni već mesecima nisu krili svoje oduševljenje i koliko su sa nestrpljenjem iščekivali da obraduju publiku novim hitovima. A sada konačno svi imaju prilike da čuju pesme u koje su uložili veliki trud i rad. Njihove numere se već nalaze na visokim pozicijama na trendingu i iz minuta u minut broje sve više pregleda. Šaljem crveni Ferrari, na njenu adresu na gori kao Bali. Pa šaljem mila bezu, mala meni treba samo da mi te donesu. Viđam se sa njom i kad je u PMS-u diže bezu brm brm, ona pita gde su. Kaže ispred tu tu, gotiv mi je besnu. Pa si mnogo usku, haljenicu tesnu. Oh moj Bože, voli svaku moju pesmu. Ti mi nudiš stvari prolaze, moja ljubav traži dokaze. Protekle nedelje imali ste priliku da vidite Ninu Đugani u emisiji Kviz i njenu najbolju drugaricu TikTokerku. Evo što je mlada influencerka rekla, da li bi postala učesnica realitija? Meni je dosta toga stvarno, ja ne volim. Ja ne bih, ali dobro kao... Dobro sam videla za svoje godine. Ja mislim da ne može nijedna osoba da uđe u realiti da bude normalna tamo, tako da, mislim, zatvoren prostor, jednostavno ne bih da komentarišem. Vuk Mob uživa u roditeljskim danima, a tome svedoči i objave na društvenim mrežama. S obzirom na to da je Vukova pažnja najviše usmerena ka njegove verenici i ćerki Teoni. On svakodnevno svoje fanove obraduje novim objavama u kojima uživa sa svojom zimicom, pa i sada podelio vrlo emotivan trenutak gde ona spava na njegovim grudima. U ovo nedeljnom izdanju One on One-a gledat ćete glumca Aleksandra Radojičića, dok će u Vreloj stolici gošć će biti Anastasija Grujić, koja je između ostalo govorila i šta za nju predstavlja cringe. Što se tiče cringe-a, za mene, ja sam osoba koja ne voli agresivan humor, jer je to meni nekako doživim, sva se ospem, naježim se svakada kada vidim da neko ima taj ružan, agresivan humor i kada pokušavaju da na taj neki agresivan način izazovu simpatije kod ljudi. Neprijatnosti i nemir u domu Meghan Markle i princa Harrya se ne smiruju. Te su po navodima medija, oni u proteklom periodu alarmirali čuvare radi bezbednosti. Prema podacima koje je Udruženje za štampu dobilo prema zakonima o slobodi informacija, vlasti su odgovorile na pozive, a prijave su se ticale telefonskih zahteva, aktiviranja alarma u njihovoj kući, čija se vrednost procenjuje na 14 miliona dolara.